Ako se ukaže potreba da ispravu prebacimo u latinično pismo, to možemo da uradimo na sledeći način. Klikom na dugme Zavedi predmet, otvorit će se novi prozor gde na pitanje da li želite da sačuvate predmet treba odgovoriti potvrdno. Odaberemo mesto na našem disku gde želimo da sačuvamo predmet. Vidjet ćemo da je predloženo ime dokumenta automatski dodeljeno i da se budući dokument može otvoriti u programu Word. Sačuvani dokument pronalazimo na našem disku i otvaramo ga. U alatima programa Word pronalazimo karticu Add-ins i u njoj vidimo alate za konvertovanje iz ćirilice u latinicu i obrnuto. Dalje, selektujemo celokupan tekst i biramo dugme za konverziju u latinično pismo. Tekst je prebačen u latinicu, a da se pri tome formatiranje teksta nije promenilo. Ispravu možemo da sačuvamo i odštampamo u potrebnom broju primeraka.